Tema ekološke bezbednosti izuzetno je aktuelna i od velikog značaja u celom svetu, bilo da je reč o rizicima usled tehničko-tehnoloških nesreća ili posledicama vojnih konflikata. Rečeno je na okruglom stolu o rizici i ekobezbednosti u uslovima upotrebe oružja za masovno uništenje. Na koji način može da se dejstvuje u nekim vanrednim okolnostima? Negde pandemija nam je pokazala kako deluju naše službe i naše organizacije, kako vi to ocenjujete i u kom pravcu treba to dalje da se razvije? Pa, znate šta, boriti se protiv nevidljivog protivnika, znači treba ga pre svega poznavati. A što to znači? Efekti i posljedice. A posle toga ide, naravno, ta nuklearna, hemijska, biološka kontrola koja se zove monitoring, drugo je zaštita, treće preventivne mere i ono četvrto, što je vrlo bitno, uloga mas medija, to je da razotkrivaju događaje i naravno prenose stanovništvu u cilju sutra preduzmu odgovarajuće mere. Kao što vidite, u sistemu odbrane i bezbednosti spremnost mora biti na visokom nivou. U svim državama postoje pravni i zakonski okviri koji regulišu pitanje ekološke bezbednosti, od čega se kao izuzetno važan izdvaja ekološki monitoring. Наверное, интересны и подходы к созданию паспортов, так называемых паспортов безопасности и U ovom smeru vrlo je aktualno i interesantna je razrada takozvanih pasoša bezbednosti za zgrade ili za cele gradovi koji se primenjuju u smeru prevencije uklanjanja vanrednih situacija koje su nastali nakon uticaja ili izlivanja nekih hemijske aktivne substanca ili zbog nekog zračenja do kojeg može da dođe. U ovom smeru naravno bismo mi mogli da sarađujemo, isto mogli da iskoristimo resurse i znanja visokoškolskih institucija Rusije koji se specializuju na razradi ovih pitanja i vidim kao perspektivu naše buduće saradnje isto u monitoringu ovih karakteristika i parametara. Okrugli sto rizici i ekobezbednost u uslovima upotrebe oružja za masovno uništenje održani u organizaciji Subnora Kruševac, Evropskog defenološkog centra i Centra za strateške izdraživanja nacionalne bezbednosti, a sam okrugli sto bio je namenjen pripadnicima Vojske garnizona Kruševac, MUPA, Bezbednostno-informativne agencije, Sektora za vanredne situacije, komunalne milicije, bolnice, kao i brojnim predstavnicima preduzeća i kompanija, škole i fakulteta, nevladinih organizacija.